I evo, posle profesora Žarka Rankovića, malo smo napravili rotaciju. Evo sada, sa mnom u studiju Dušana Živkovića, predsjednika gradske opštine Niška Banja, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro, Lece, hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima Niške televizije. Ja rekao jutros, kada sam onako generalno najavljivo jutarnji program, da ćemo pričati o tome šta se dešavalo u ovoj godini i kakvi su rezultati, da tako kažem, pre svega turističkog do nekog dela Niške Banje, a malo ćemo se dotaći i građevinske sezone i ono što je sad novembra obično glavno, to je da se i vama javljaju građani, mesne zajednice, odnosno mesne kancelarije, saveti građana, jer se sad prave planovi za narednu godinu. S čim ćemo prvo? Ajde sa... Osim što ste napravili dva lepa spomenika u Niškoj Banji i zaista i o... da kažem, ukazali čast nekim ljudima koji su vezani za to mesto, ulepšali ste banju i imali, da kažem, pozitivnog efekta. Pa da, ova sezona je bila jako dobra za Nišku banju, pre svega, hvala Bogu, pa nismo imali toliko problema sa koronom kao prethodne dve godine, gdje je Niška banja zaista dosta dala u toj borbi, pre svega institut, ali i samo turističko mesto. Ove godine je bilo jako dobro, imali smo kvalitetan veliki letnji festival, on je bio ne samo na teritoriji banjskog naselja, već je bio jedan deo i u Prvoj Kutini, jedan deo u Sićevu, jedan deo u naselju Nikola Tesla, tako da to se videlo na kraju i kroz statističke podatke, koji su jako dobri, zahvaljujući meri Vlade Republike Srbije, gde je konačno uključena Niška banja, to je subvencionisani smeštaj putem vouchera. Zahvaljujući toj meri mi imamo zaista dobre statističke podatke. Po Zavodu za statistiku od 1. januara do 31. septembra u Niškoj banji je boravilo oko 5200 turista i ostvarili su oko 30.000 noćenja. To su turisti koji su bili u našim mini hotelima, u našim privatnim smeštajima, ne računajući ljude koji su boravili u institutu. I to je otprilike za 97,2, čini mi se, procenata više u odnosu na isti taj period prethodne godine. Da, pojednostavimo duplo više nego. Duplo više, a ono zaista što se vidjelo na terenu, to je da se tražilo dodatno parking mesto, to je da je bilo zaista mnogo ljudi koje ne poznajemo, a kažem, to je opet znak da Niška banja ide u pravom smeru i da sve mere koje se sprovode od strane Republike, od strane grada na našoj teritoriji, konačno daju i prve rezultate. Dobro, trg je sređen, onaj oko fontana, park, ništa mu ne fali, tu je. Staze za šetnju su završene i to je ono što, da kažemo, opština je mogla da uradi grad. Ajde, možda fali neko parking mesto negde i prostor za parkiranje, ali to je detalj. Sad je sve na privatnicima. Sad je sve na hotelijerima, na ugostiteljima, na kafandžijama, da ih tako nazovem. Tako je, mi imamo i nekoliko novih ugostiteljskih objekata, imamo dve nove kafane u banjskom naselju, ali imamo i mnogo novih zainteresovanih hotelijera, tačnije investitora, i sa njima se pregovara zajedno sa gradom i nadamo se da ćemo naći eto neko rješenje da na proleće imamo i tu neke nove radove. U toku je uređenje restorana starog hotela Partizan, on je takođe prodat, vlasnik je krenuo... Šta je prodat? Restoran ili ceo hotel? Restoran je prodat, vlasnik ga uveliko uređuje, po njegovim rečima restoran će biti ponovo u funkciji ugostiteljstva, primeren za svadbe, proslave, to je nešto što je u Niškoj banji bilo jako interesantno i lepo. Ja sam imao tu drugarsko veče i mnogi moji prijatelji iz Niške banje i pamtimo tu lepe proslave, tako da je to novo u Niškoj banji. E to, čekajte da razdvojimo sad, ljudi mešaju, mislim i ja mešam. Imali smo restoran u hotelu sa terasom, ali smo imali i ono što je tamo iza restorana, znači gde je bila samoposluga i restoran. Tako, i samoposluga. O tom objektu pričamo. O tom objektu pričamo, on ima svoj deo pored restorana, to je tačnije pored Partizana. Ja ga pamtim kao restoran, jeste tu bili samo posluga nekada, ali sada će biti ceo... Malo sam stariji. Jasno, ali malo stariji. Pamtim ja i vreme samo posluge, ali bit će sad u funkciji ugostiteljstva i, kažem, to zaista fali Niškoj banji. Mi imamo zaista najlepši park, najlepše predele za slikanje. Svadbe će tu biti impozantne kao
kao i nekada i to je nešto što je novo, eto, tih većih kapitalnih stvari što se tiče privatnika. Mnogo je novih stvari zaista ove godine. Eto, da krenemo od banjskog naselja, dugo smo čekali projekat izgradnje nedostajuće spojnice sa koridorom 10, to je konačno gotovo i sada konačno može Niška banja da dobije i taj tranzitni turizam, dugo smo to čekali. Znate li kad se otvara, znam da su nešto radili, pa popravljali, pa farbaju sad. Još uvijek nemam zvaničan podatak kada će biti onako regularno otvaranje, ali je sve generalno gotovo i sve je spremno. Eto, čeka se neki trenutak da se to zvanično otvori, ali je bukvalno sve završeno. Imam informaciju od prilike 10 dana, to je da je trebalo još nekoliko komisija da prođe, to je informacija od koridora Srbije, ali infrastrukturni radovi su gotovi, građevinski radovi su gotovi i očekujemo da vrlo brzo se taj autoput, to je spojnica sa autoputem, i pusti. Da pojasnimo građanima, znači ide se kao i do sada. Prema Niška banja, Konjički klub, Prosek i onda gde je sad bilo zabranjeno levo. Sada može levo i skretanje desno je ubrzo, skretanje sa desne strane i tu se onda uključujemo na naplatnu rampu Malča i odatle već idemo na autoput. S jedne strane sa autoputa će znači pisati jasno i glasno Niška banja i moći će tu da se skrene pa da se vrati malo nazad i da se ode u banju, ali sa druge strane otvara se Jelašnica, Bojnine vode, otvara se Sićevačka klisura. Kompletna naša teritorija se otvara. Trenutno ko je hteo u Sićevačku klisuru morao je da se isključi na Matevcu pa da nađe put do Sićevačke klisure. To je zaista neprimereno. Tako da ovim zaista dobijamo jednu lepu spojnicu, dobijamo vidljivost autoputa i konačno, eto, to je nešto što stoji kao problem dugi niz godina unazad i zaista od kada je i koridor pušten, Niška banja je beležila samo pad tih tranzitnih turista. Ja se nadam da će to brzo da se vrati. Pogotovo zato što, eto, u budućem periodu nas očekuje jedan veliki projekat kao što je akvapark. Mislim da će to biti jako interesantno ljudima koji prosto su u tranzitu i žele da se odmore, žele da predahnu jedan dan ili dva dana. Skoro sam bio baš na jednom predavanju gde je bio i gde je bila svita iz turizma, gde je bio i Ljupče Janjevski iz Makedonije i koji je baš govorio o tome da savremeni turista, pored toga što želi 10 dana da provede recimo na moru, on želi 2 dana da provede u mestima do mora kada ide ka moru i kada se vraća. Tako da mislim da će Niška banja biti fantastična destinacija baš za takve turiste. Dobro, kao što naši svraćaju u Dojran ili, ne znam, u Sandanski, tako bi možda mogli Rumuni ili Česi ili Poljaci kad krenu za Grčku, za Tursku, da sprate dan, dva u Nišku banju. Sigurno, zaista. Pogotovo, kažem, kada je akvapark bude bio gotov, pored samog banjskog naselja koje ima lekoviti faktor i sve to što je krasi, tu imamo zaista i Sićevo koje je prelepo, gde može da se kupi najbolje vino, sigurno sam u ovom regionu, najbolje sirevi, najbolja hrana i da se tu malo vidi taj ruralni deo turizma, tako da mnogo toga imamo da ponudimo, a i kažem, zaista se dosta radilo ove godine. Ova godina je bila, eto, u tom nekom duhu dobre saradnje između opštine, grada i republike i to se vidjelo zaista na terenu. Pored akvaparka, spojnice sa autoputem, mnogo je veliki broj ulica urađen. Krenuli smo ove godine sa Sićevom, 1,8 km puta je urađeno od ulaska u Sićevo do prvih kuća, onda urađena je cela deonica u Lazarovom selu, 1,2 km, zatim urađena je ulica u naselju Banjska rampa, tačno Ženeva, isto oko 1 km. Sad se trenutno radi na izgradnji vodovodne mreže od ulaska u selo Sićevo do kraja, to je još nekih 1,5 km samo vodovodne mreže. Odmah zatim se ulazi i sa rehabilitacijom celog puta, što znači da će Sićevo imati preko 3 km novog puta sa vodovodnom mrežom. Trenutno se sada radi u Niškoj banji dosta ulica. Kad pominjate Sićevo, jeste pokosili travu oko onog spomenika? Jesmo, odmah nakon emisije sve to uređeno, ali kažem ponovo, to bi bilo uređeno i da se nije javila gospođa, ali eto, hvala joj što je primetila taj problem. Primetili su pre toga i meštani Sićeva, savjet građana, tako da javno komunalno preduzeće Medijana izašlo u susret, pomogli su malo i građani i to je sada znatno uređenje. Trudit ćemo se da sledeće godine ne dozvolimo da se to ponovo dogodi, ali ponovo kažem,
javno komunalno preduzeće Medijana to nema u godišnjem programu i prosto tim nekim ad hoc akcijama rešava te probleme. Borećemo se kako se Sićevo bude dalje razvijalo, da i u godišnjem programu Medijana predvidi konstantno održavanje tog mesta. Možda to vi nećete da kažete, ali ja ću da kažem, stavite im još neki kontejner da ne bacaju đubre na Vidikovce. Pa plašim se da nećemo u kontejnerima to rešiti. Trudimo se zaista da sa savjetom građana i sa rangerima i sa svim meštanima Sićeva radimo na tome da utičemo na turiste. Hvala Bogu, danas u Sićevu ima mnogo turista, pogotovo na Vidikovcu. I to su uglavnom stranci. Ne bacaju Sićevčani tu, zaista. Ja mislim na onu prethodnu krivinu i na prethodno odmorište. E pa to je tačno, ali kažem, mnogo još treba vremena da prođe da bi se ljudi navikli. Stavi se kontejner, baca se onda na nekom drugom mjestu ili se baca pored kontejnera, tu se ostavljaju stari dušici i svašta nešto. Mislim da svi trebamo da radimo više na edukaciji. Naravno i represivne mere nikad ne trebaju da se zanemare, ali mislim da još mnogo treba vremena da prođe i još mnogo edukacije da bi ljudi stvarno stekli tu naviku da đubre ne bacaju, da ne prave mini deponije. Dok smo još kod Sićeva, sad mi pade na pamet. Opština mora da sarađuje sa bolnicom, odnosno sa institutom i sa svojim ugostiteljima. To rade i u Soko Banji, to rade i u Vrnjačkoj Banji. Možda možemo da prepišemo nešto od njih. Da svaka kafana ili ugostiteljski objekat, kao što u Vrnjačkoj Banji ne može da se popije neka druga voda osim Vrnjci, nema drugih kiselih voda, svi imaju Vrnjce, što je i logično. Jel može da opština dogovori, propiše, da tako kažem, ok, prodajte vi šta hoćete, ali morate da imate pivo iz našeg grada i morate da imate vino sa područja Niške Banje i da tamo tako pomognemo i ljudima iz Sićeva i iz okolnih vinarija. Pa to bi moglo da bude onako jedan prećutni dogovor, više nego da mi prosto donesemo neku odluku kojom to možemo... Ponovno dogovor, znači pravimo naš brend. To može biti dogovor i ja verujem, imam zaista super saradnju sa svim ugostiteljima, to su uglavnom ljudi sa naše teritorije i ne bi bilo nikakog problema. Problem Sićeva je zato što oni nemaju količine. Nekada su imali zaista hektare i hektare pod vinogradima, danas nemaju prevelike količine i nisu oni neki menadžeri, to je problem. Ali nadam se da ćemo vremenom i to postići. Kroz ovu manifestaciju Dani Sićevačke berbe se borimo zaista tu, je i ove godine prošao veliki broj ljudi, ljubitelja vina i ja se nadam da ćemo tako kroz tu manifestaciju uspjeti da ubedimo Sićevčane da oni imaju tržište gde to mogu da prodaju. Tako da treba Sićevčani da postane dobar menadžer, ali ono što je sigurno, oni zaista imaju najbolje vino. I to, kažem, ja nisam neko ko mnogo pije, ali mnogo ozbiljni ljudi i enolozi su rekli da su to najkvalitetnije vine i oni zaista osvajaju te prve nagrade gde god se pojave. I onda bi bilo lepo da ih imaju u Niškoj Banji. Bilo bi lepo, sve više Sićevčana prvo brendira svoje vino, to je osnov, to je prvi korak, znači da imaju poljoprivredno gazdinstvo i svoj brend. Nadam se da je to pravi smer. Što da ne, mislim da je to super ideja i svakako da bismo trebali da imamo te svoje proizvode. Pa nekada i našu vodu. Recimo, mi imamo vodu koja je za piće sa školske česme i koja ima onako veliki kapacitet i ona bi mogla se flašira i o tome smo razgovarali, tako da to jeste neka budućnost Niške Banje. Kažem, gledalci vrlo dobro znaju šta je Niške Banje, kakvu istoriju ima, ali znaju u kakvom je stanju i preuzete sada. Borimo se, nije fantastična, nije sjajna, ali ono što mi imamo, tu prirodu koju nam je Bog dao, nemaju druge banje, definitivno, i takav položaj i prostranstvo koje mi imamo. Prosto, borimo se, kažem, sve je to skupo, to danas mnogo košta, pogotovo sada s ovim poskupljenjima, projekti koji su vredili 2, 3, 5 miliona su svi duplirani i treba više sredstava, ali se borimo. Kažem, mnogo se toga radi, ne radi se samo u banjskom naselju, radi se svuda na teritoriji, trudimo se, naravno, da banjsko naselje bude i najbolje, tu nam zaista mnogo pomaže država, mnogo nam pomaže grad, kapitalna investicija, akvapark se zaista dešava na našoj teritoriji, trenutno sada imamo mašine dole, radi se prvi deo, krenuli su da se postavljaju temelji i za halu, konačno imali smo dole problem sa podzemnim vodama, dugo su radile pumpe, konačno se je izbetonirao taj prvi sloj, tako da se intenzivno radi, ja se nadam da kada i taj projekat bude počeo da funkcioniše, da će Niška Banja tek tada onako i ozbiljno progledati i očekujem da u tom periodu mi već imamo i
najmanje jedan hotel, a nadam se i više. Kažem, ne volim da pričam mnogo unapred, mnogo toga se desi problematično što se tiče apsolutno privatnog sektora, poskupljenja, naravno da ih vraćaju nazad, naravno da... Dobro, kažem, dozvole i te stvari od vas što zavisi? Pa da, najviše zavise od grada i od republike, ali mi smo inicijatori i trudimo se da se, onako što se kaže, u sve mešamo, da sve ubrzamo koliko god možemo. Znači da pratimo celu problematiku. I da pomognemo. I da pomognemo, naravno, nama je interes samo da hoteli rade u Niškoj banji. Ko će biti vlasnik hotela? Naravno da sa glavnim urbanističkim tanjom dogovoramo da li je adekvatan taj hotel, da li je takav izgled hotela adekvatan. Ali naravno da nam je interes... Nemoj mnogo da birate sad. Pa neće. Nikad prvih 5-6, pa posle birajte. Iskreno, tu se više urbani, tu više urbani se stopiraju. Mi smo za svako rešenje. Kako se zove... Akvapark smo rekli. Još dva su projekta važna i obogatiće Nišku banju. Jedan je, i ono uvek pitam, kako se zove ovo dole, Botanička bašta. Tako je. Ostaje? Ostaje, naravno. Radna grupa radi na projektnoj dokumentaciji. To je projekat koji će doći, eto, nakon akvaparka, ali to je projekat koji će zaštititi Nišku banju apsolutno od bilo koje zamisli da ikada iko pomisli da mogu tu da budu neke industrijske zone i ostalo. Znači, to je jedna ekosredina i to je deo... Samo sport i rekreacija. Samo sport i rekreacija. Zaštite životne sredine, to će biti zone u budućnosti u Niškoj banji. Kulište, nažalost, za sada nema još uvijek rešenje. Prvo što je celokupan projekat poskupeo od 2019. godine, čini mi se kada je odobren, pa najmanje duplo. Tu imamo probleme sa imovinom velike, status korisnika još uvijek je nerešen na tim parcelama, tako da je još uvijek status quo, ali... Na iskrenije, eto, bavimo se onim što možemo trenutno da radimo, a neka to ostane za neki sledeći period, taj tu deo. Naravno, usput dobro, ministarstvo ga je jednom podržalo, podržat će ga valjda još neki. Naravno, ali kažem, treba ozbiljno revidiranje tog projekta, prvo u odnosu na cifre, a drugo, treba rešenje te celokupne parcele. Ta parcela ide od Zelengore do ulice Mojsija Mihajlovića Toškita, još uvek status korisnika nije rešen, tu imamo opštu zadrugu Zana centar, Srbija Turi, čini mi se, i još nekoliko subjekta koji su i dalje u statusu korisništva bez rešenja celokupne imovine, građevinske dozvole ne mogu da se dobiju. Prvo je bila zamisao da se ide na član 144 i 145 zakona o planiranju i izgradnji, međutim, stručnici su rekli da to tako ne može, a onda kada se ide na građevinske dozvole, već je tu potrebno da parcela bude 1/1 čista. Nadam se da evo sada kada je postavljena vlada i kada imamo i ministre i celo rukovodstvo, da ćemo dobiti pomoć i za taj projekat. Ajde sada ova zadnja 2-3 minuta da budemo praktični. Sad se prave planovi za narednu godinu. Još nije kasno ili je kasno za inicijative građana, saveta građana, za... Ne, naravno da nije kasno, ima veliki broj inicijativa. Ja bih samo dodao ono što se trenutno radi i ono što ćemo možda preneti u sledeću godinu, čisto ljudi da znaju. Trenutno se sada radi revitalizacija ulice Hajduk Veljkove. U ovoj godini smo promenili cevi ispod ulice Trg Republike i Hajduk Veljkove. To su cevi koje sprovode otpadne vode iz instituta, iz Komandučkog potoka i iz potoka iz parka. Morali smo da podignemo celu ulicu. Sada će se uraditi adekvatne ulice sa ivičnicima, proširit će se i Hajduk Veljkove je jedna od ulica koje su zaista frekventnije kod nas, zato što vode do balon sale, vode do vrtića i do opštine, do doma zdravlja. Takođe, uredit će se dodatno ulica Trg Republike koja je takođe doživjela celokupno podizanje i ulica Kraljevića Marka, trenutno sad radimo vodu, menjamo kompletnu vodovodnu mrežu u tom delu, naravno sve to radi grad Niš preko direkcije za izgradnju grada Niša i to se radi brzo. Menjamo cevi i odmah nakon izgradnje vodovodne mreže se rehabilituje celokupna ulica. Imamo tu još nekoliko problema sa podzemnim vodama, sa kanalizacijom. Ja se nadam da će nadzori dozvoliti da se to reši pored hotela Srbije.
Također kreće se ove godine i u promjenu vodovodne mreže u ulici Jovana Popovića, to je negdje oko 700 i nešto metara, i nakon promjene vodovodne mreže i ta ulica će biti kompletno renovirana, tačnije rehabilitovana. Tako da imat ćemo preko 1 km novih ulica u samom centru Niške Banje, tačnije negdje oko 1,5 km, što je nama jako bitno. Zvao je pre neko jutro i čovjek iz Radikine Bare. E, što se tiče Radikine, ja sve probleme Radikine Bare znam. To je voda, to je put. Mi imamo obećanje Direkcije izgradnje grada Niša da će se ući jako brzo u krpljenje udarnih rupa do Radikine Bare. To je negdje preko 1,5 km puta. Naravno, ovo vreme jako pogoduje za izgradnju, ali svuda su problemi. A za vodu? Ono što se dogovori prosto ne može da se ispoštuje, pošto ima akutnih problema na terenu, ali se nadamo da ćemo to rešiti jako brzo. Što se tiče vode, zajedno sa Savjetom građana, tačnije sa samim meštanima, pokušavamo da pronađemo rešenje da kaptiramo možda još neki izvor. Kontaktirali smo jednu firmu iz Beograda koja se time bavi, tako da očekujem da će jako brzo dati neko rešenje. Naravno, i tu očekujemo pomoć grada, eventualno ako je nemoguće kaptirati, da se u nekom trenutku dovede voda sa nekih 2 km odakle imamo, ali realno je ovo jeftinije rešenje i nadam se da ćemo to uspjeti da rešimo. Oni nemaju problema kada ima kiše, kada je stabilno vreme, imaju dobar rezervoar, ali naravno da pored samih meštana koji žive u Radikinoj Bari ima veliki broj vikendaša koji dolaze i koriste možda i neadekvatno za Radikinu Baru vodu, ali kažem, ono što možemo, pomoći ćemo. Svakako da problemi jesu veliki. Također, oživljavanjem koritnika, trenutno sada radimo na izradi plana detaljne regulacije i onog dela gde se nalaze i paragliding poletišta. Naravno da ćemo modernizacijom tog dela brda uspjeti da oživimo i Radikinu Baru koja je u neposrednoj blizini koritnika. A ja se nadam da će i selo Koritnik, koje je nažalost sada izumrlo, nekada dobiti i neki novi izgled, neku novu funkciju. Bili su neki planovi? Naravno, imamo sada i ozbiljne investitore, imamo ljude koji su voljni da svoje parcele prodaju ili da nešto na njima grade, tako da, kažem, tu isto imamo podršku grada veliku, prepoznali su našu ideju da razvijamo to brdo. Naravno, sve je to skupo. Mnogo je lepo davati ideje, ali treba naći i sredstava. Mi gore nemamo ni struju, ni vodu, ni kanalizaciju. Sam plan nas približava, ali treba odvojiti sredstva i da se sve to gore dovede. Kad vi napravite plan i kad budemo znali nešto konkretno, da napravimo jednu posebnu emisiju o Koritniku. Slažem se. Hvala najljepše.